Ćao Eva, šta radiš? Evo ništa, čekam vas da vam predstavim ovu lepu radnju. A kako se zove ova radnja? Ova radnja se zove radnjica na ćošku. Gde se ona nalazi, ja nešto baš ne znam lepo da objasnim mojim gledacima. Ova radnja nalazi se kod bolnice. Jer ova radnja koja je po redu u četvrte, tako? Jeste. Dobro. A šta vi prodajete unutra najviše? Pa evo sad ću vam pokažem na najviše mlečne proizvode. Ovde se nalaze jogurti, kisela mleka, uglavnom svi mlečni proizvodi. A kaži mi, ovo ovde vidim neki lep hleba, šta je ovo? Da, imamo integralne, imamo... To onaj hleba sa pat? Jeste, ovaj ovde. A ovo je integralni. Baš je to lepo sve, ali meni se ipak najviše sviđa ovaj ovde deo koji se nalazi u komori. Šta ovde imamo? Imamo ovči, sir, kozi, to su uglavnom sve sirevi. Evo imamo i radevačke zreli i tako. A koji ti najviše voliš? Pa najviše volim mladi i kozi. A mogu ja da kupim lepinju ovo pa da namažem kajmak? Naravno da može. Može, dozvoljeno. Dobro, a kaži mi ove kore za pitu, kakve su one? One su najbolje, po meni su najbolje masta kore. To su ove ovde. A znaš ti da spremaš? Znaš ti da spremaš? Baka me je učila, ali ne znam baš na pamet recept. Dobro, ja znam bolje ono lisnato testo, to samo stavim i ispečem. Ali imate to u radnji? Imamo, evo ga. A, ima. Dobro. A kaži mi, ko proizvodi ovo lisnato testo? Ekstra Mija. Dakle, iz Niša. Mhm. A kaži mi, šta ti najviše voliš ti i tvoja sestra odavde? Pa, školjke sa malinom, školjke sa kajsijom i jagodom. Od slatkih. A od slanih, sa kačkavaljem i šunkom. A kad se to ispeče, pretpostavljam da namažiš ovu paštetu patelina, a? Da, to mi je omiljena pašteta, no ova je stigla u radnju. I? Namažite patelinu. I onda je to pun pogrek. I uzmete, kako beš ono gore, onaj Nutrino Junior. Pokaži naš. Evo, ovako. To je baš lepo, ovo je trenutno sa jagodom. I to je ta priča. Znači, slano pecivo, Mija, kako beše, patelina i Nutrino. Da. Dobro, ništa, hvala ti. Meni je sad pošla voda na usta. Sad ideš da mi namažeš jednu lepinju sa kajmakom, pa da idemo kući. Ti da učiš, a ja da radim nešto s druge strane. Pa evo, ja sam ti je spremila. Varno? Ovako, jesam. Evo, lično sam ti je ja mazala. Izvolite. Ništa onda, ajmo da degustiramo. Može. Hvala ti, Eva. Nema na čemu. Sve najbolje. Hvala, doviđenja. Pratite obavezno.